Teraz pytam o gówno i treści. Oj, oj, komputer. Oj, widać komputer. Hajde wyszedł. A, ja pozwoliłam. Tak, mamy na Instagram. Położenia звони заполни мой Куйствану, звони меня сюда, будем сядем. Звони. Садат Кейлом. Это YouTube. YouTube мой сериал, мой канал, мой курат. Давид Мусора. Напоишь миллион. Напоишь видео, как се дописва сам с собом. И onda napraviš milion takvih klipova. Onda poslije slučajno klipu pokažeš ljudima srednji prst. A sad je presto da Kenja i da... Evo su ti njegovi videi kako jede sve živo. Evo jedan video kako jede živog čovjeka. Živog čovjeka. Kako jede pauza. Ovo. Mislim da je on počeo prvi, a on mu je prvi. Evo su njegovi prvi videi. Od kad je nastao njegov kanal, sve je ovo odvratno, ljudi. Ja ću da se ispovratim. Mislim da se ispovratim. On je dan danas. Sve ne znam, vidi koliko ima videa. Ljudi, ako želite neki video da ga distrakujemo odmah like. Da ga distrakujemo ovo toliko da vam milion distrakuje. Milion ljudi distrakuje, milion. Mi se vidimo u sljedećem klipu. Sad po nije kraj klipa, nego se vidimo posle ove pauze. Evo nas opet. Naknule pauze. Evo kako kukurna. Ovo je najodvratnije stvari na svijetu. Ljudi, svi koji ga pratite, više ne možete da ga stupajte, ali izađite iz njegovog kanala, isprišite ga iz ovih youtubera, jebite ga u pičku, on je najgori na svijetu. Ako ga zapratim na Instagramu, sigurno ću da ga jebim. Urežim ga. Ljudi, kuždete se. Evo vidite kako je ovdje tabio govno. Sladoled i on jede govno. I evo već šulja pije vodu. Tako se on ishrano hrani. Ovo je najljubljivija stvar na svijetu. Više. Nećemo da pričamo više o njemu. Ako nastavi da jede... stvari, razbiješ u kompjuter. Dobro, daj mi ovo. Ovo je prvi handmail klip. Hoćete da pogledamo? Da ili ne? Pišite komentarima. Da
budeme silni, dali som mu poslal videa, tak hľadal nejakú familiu, ju tak jebem mu, tak jebem mu, a хочете да jebem mu dislike, a хочете да гледам него видео, like, da smo se razumeli. Ako bude odratan video, ima da ga jebem ja i moja familija koja me prati, braćevska familija koja prati. Familija ima da ga jebe. Moja familija. Zapravo vi ste naša familija od kada smo došli do 6 saba. A želim da vam se zahvalim sa 6 saba. No, smiješno. Želim da vam se zahvalim zato što tako malo počeli. Želim da plastikanu obavezno se zubajte. Ako niste zubani, odmah se zubajte. Obavezno da uđete u familiju. Uđete u familiju i danas da vidimo. Uđite u familiju tako što možete da besplatno je kliknete kao što ću ja sad tražim da kliknem. Nisam kliknuo. Kliknite na zvonce gdje piše subscribe. Tu kliknite. Naravno kliknite na to zvonce i vidimo se mi u sljedećem klipu.